Pozdrav svima i dobrodošli na vlogoblog Nagije Malke, gdje ćemo se baviti naučnim temama i razvijati naučni način razmišljanja. Ali najprije da se pitamo čemu služi nauka. Suština nauke jeste potraga za istinom, a po meni validan način potrage bi bio multidisciplinarni pristup, što bi značilo povezivanje raznih oblasti, tema, teorija, koncepta u znanje koje ne samo da je interesantno i tera na razmišljanje, već i primenjivo, kako za poboljšanje kvaliteta života, pa sve do rešavanje problema od onih trivialnih, jednostavnih, do onih komplikovanih, teških, onda kada nam je najpotrebnije. U nauci se relativno uvek kreće od nekih pretpostavki, koje se zatim provlače kroz eksperimente i statističke testove, nakon kojih se dobijaju, ukoliko smo dovoljno srećni i dovoljno pametni, validni zaključci. Mi ćemo te zaključke grupisati u neke celine, najverovatnije u vidu novih teorija ili već postojećih teorija i sagledavati ih iz uglova različitih oblasti, pri čemu ćemo provoditi dosta vremena na detalje. Jer kao što ona poslovica kaže, đavo u detaljima, što bi značilo da detalji često imaju presudnu ulogu. Pa prema tome, što se mene tiče, prava magija nauke se krije u multidisciplinarnoj potrazi za istinom i primenjivim znanjem, jasno definisanim naučnim metodama. Naravno, sledi pitanje kako doseći taj magičan nivo nauke. Pa, sve zavisi od naše edukacije. I ja sam skoro krenuo da delim edukaciju na nenamensku i namensku edukaciju. I šta mislim po tim? Nenamenska edukacija bi bila nešto poput školskog sistema. Školski sistem sam po sebi ima svoju neku ulogu. Po meni najbitnije su socijalizacija i učenje snalažljivosti, ali takođe i povećanja kognitivnih kapaciteta, kao i osposobljavanje za postavljanje dobrih pitanja. I možda još bitnije za većinu, kako nalaziti odgovore na ta pitanja. Naravno. I po meni to su neke osnovne, da kažem, pozitivne svrhe imati neku diplomu. Međutim, većini je školski sistem demotivirajući upravo zbog toga što se nije direktno primenjivo znanje iz škole, a takođe i svo to znanje se brzo gubi i nekako nema direktno svoju namenu. S druge strane, izdvajam namensku edukaciju koja je malo više personalizovana za svakog ponaosob, koja bi bila malo više onako direktno primenjiva i konkretnija i praktičnija malo više. I u vreme lako dostupnih informacija, kada imamo internet, YouTube, knjige koje nisu udžbenici, kurseve i tako dalje, namenska edukacija deluje izuzetno moguća. Tako da Nagija Malke će se baviti upravo tom namenskom edukacijom. Ideja Nagija Malke krenula je pre par godina blogom nagija-malke.rs i u to vreme vođenje bloga je delovalo dosta fleksibilno i praktično. Naime, u bilo kom trenutku sam mogao da izbacim bilo kakav tekst, koliko god bio nepotpun, potpun, dug ili kratak, i naravno zadržavao sam tu opciju da mogu da editujem, unapređujem i tako dalje, jednostavno poboljšavam kvalitet bloga. Međutim, vremenom sam shvatio da blog nije baš za mene, najpre zbog toga što mi pisanje nikada nije bilo toliko uzbudljivo, a i postoji mnogo više ljudi koji više pišu i vole pisanje, tako da postoji veća konkurencija za pažnju čitalaca. Kažem čitalaca, tu ne mislim na sebe jer ni ja sam nisam nikada pratio ničiji blog, tako da zašto bih očekivao da neko prati i čita moj blog. A pošto stalno visim ovde, bilo je samo pitanje vremena kada će se Nagija Malke pojaviti na YouTube-u. U poređenju s blogom, YouTube mi deluje primamljivije i više mi nekako leži. Najpre zato što mislim za sebe da sam uvek pravio dobre prezentacije, a i kao što ona poslovica kaže, jedna dobra slika može vredeti 1000 reči, a samim tim koliko bi onda jedan dobar video bio vredan. Takođe, editovanje, snimanje i pravljenje ovih videa mi deluje nekako interesantnije od pisanja, naravno koliko god bilo možda zahtevnije, a takođe i video format jeste onako finalni format. Ono čemu se nadam ovde na YouTube-u jeste naravno širi opseg posetioca, a i veće šanse za nekim feedbackom, nekim povratnim informacijama o onome što radim. Naravno, za formiranje ovog kanala, pre formiranja ovog kanala bilo je
par prepreka. Jedan glavna prepreka jeste audio i video kvalitet. Na kraju sam rešio se za ovaj mikrofon i kameru na telefonu i mislim jednostavno da završavaju posao. Također tu je bilo i par nedoumica. Glavna nedoumica jeste da li želim se identifikovati kao YouTuber ili ne daj Bože kao neki influencer. I također kakva bi to persona bila ovde pred kamerom, kako bih ja to YouTuber trebao da budem i želeo da budem. Međutim, ono što je prelomilo jeste ljubav prema nauci i želja da se nauka širi. A YouTube deluje ovako nekako idealan za podelu ideja i razmenu teorija, kao i ideje za postavljanje novih pitanja. I na kraju, zagledavajući sve moje sposobnosti, osobine, karakteristike, moj neki zaključak jeste da ipak ima dosta smisla da budem YouTuber, da se identifikujem kao YouTuber. A kad smo već kod identifikacije, bilo bi redno da se predstavim kako dolikuje. Moje ime je Miroslav Stojić i poreklom sam iz... Što se da primetiti iz mog akcenta. Po mojim diplomama ja sam biolog i neuronaučnik, a biologija i neuronauka su multidisciplinarne nauke, što bi značilo da imam dosta tema za diskusiju. Moji zadaci će biti da pre svega delim ono što znam, da učim i istražujem nove teme i možda najbitnije jeste da budem fleksibilan, što bi značilo da svaki put kada budem naišao na neku novu informaciju koja je validna i kosi se s onim što znam i što verujem, da lepo i odgovorno unapredim svoje mišljenje i teorije multidisciplinarnom metodom. Jer također je bitno znati šta nije tačno, a možda još bolje je znati zbog čega to nešto nije tačno. I stvarno verujem da je to jedan korak unapred, ne korak unazad, da se ne bismo utemeljivali naš identitet na osnovu nekih neistina i loših nauka, čega je previše, i da bi se čak zaštitili od nekih nepoželjnih ideologija. I pred sam kraj morat ćemo nešto da se dogovorimo, To jest, ja ću morati nešto da obećam, a to je da ja neću davati nikakve savete, niti recepte, niti pisati plan i program kako postići nešto u životu ili izlečiti nešto, iz više razloga. Jedan od prvih razloga jeste zato što sam svestan koliko grešim i koliko jednostavno menjam mišljenje, ne često, ali nakon godinu dana, to mi se čak i radujem da menjam mišljenje, da povećavam svoje znanje, To je s jedne strane, a s druge strane što imam problema s komunikacijom. Neki put ne znam dovoljno dobro da objasnim nekome nešto, neki put previše pričam, previše dugo objašnjavam, a neki put čak i ne objasnim sve ili preskočim neke detalje i tako to, pa neko pogrešno to shvati. Ako ne razmišljaš mnogo, sve ima smisla. Također svestan sam koliko svako ima svoj život koji se razlikuje od mene, I samim tim drugačiju neku realnost i drugačiju istinu. Što znači da moji savjeti možda nekome ne znači ništa. Sljedeći razlog bi bio, ne želim nikoga da podcenjujem. Verujem da svako zna šta je najbolje za njega ili nju, pri čemu ništa nije toliko teško ukoliko se provede dovoljno vremena i truda. Što bi značilo da neću pojednostavljivati teme i neću izbjegavati teške teme. Sve o svemu, verujem u tebe. Još jedan od razloga jeste upravo zato što nauka napreduje. I uvek je u pitanju neka trka. Na početku, koji vuku nauku su naučnici, dobri naučnici, a zatim iza njih, idu malo loši naučnici, to jest oni koji kopiraju prve dobre naučnike. Zatim idu neki stručnjaci koji malo kasne i pokušavaju da primene ono što su ovi dobri naučnici odradili. I na kraju, imaju ovi influenceri sa ovih društvenih mreža, tako da može da se gleda kao neka piramidalna šema gluvih telefona. Drvo se oslanja na drvo, vol na vola, a čovek na čoveka. Tako da po tom pitanju mislim da postoji suviše influencera i suviše stručnjaka i zbog toga, ne bih da se pozicioniram među njih.
koliko god to pretenciozno možda zvučalo. I to je bilo to što se tiče ovog uvodnog videa dobrodošlice. Nadam se da se osjećaš dobrodošlo i unapred bih se zahvalio svakom posetiocu, gledaocu, lajkeru, subscriberu, a pa tek onim što šeruju. Tako da vidimo se uskoro u sljedećem videu. To je to.